Kamera zabeležila sve učesnike, elite Nenad Aleksić Šane prestaje da šokira javnost svojim ponašanjem u realitiju. On gotovo svakodnevno pravi ljubomorne scene svoje partnerke Mioni Jovanović, a često dođe i do njegovog nervnog rastrojstva. Nenada je voditelj Darko Tanasivić upitao o stvarima koje je zabranio Mioni tokom veze. Ša, ajde da utvrdimo, meni ništa više nije jasno. Koja su pravila vaše veze? Šta mi ona ne sme da radi, osim nekih krupnih stvari koje sam ja uvideo? Da nosi kratke šorceve, da zavodljivo ili neprimereno igra tokom žurki, ne sme da stane sa ove ili one strane stola i ne sme da sluša ili pominje muške pevače, glasilo je pitanje voditelja. Ako si tako formulisao, evo ja ću da sedim i neću da ti dam odgovor. Stvarno delo je debilno da mi se postavlju takvo pitanje, ne odgovaram više na pitanje i ne učestvujem u programu. Ako mi se tako nameće, ajde malo normalnije da se pita, poručuje besno Ša. Podsjetimo, osnovno pravilo je da učesnici učestvuju u programu i obaveze su da odgovaraju na pitanje novinara. Mnogi gledaoci zadruge traže hitnu diskvalifikaciju Ša zbog toga što je bio agresivan prema Urošu Staniću, a sada prema svojoj devojci.